Televizija radila iz entuzijazma, od onda kad je stvarana, pa onda preko mnogih emisija koje nikad niko nije plaćao, a nešto se prikazivalo, neko je to gledao. Mi smo se trudili koliko smo mogli i koliko smo znali. Sada, posle tih emisija Korena i mnogih drugih koje smo mi, čini mi se, pa i ne tako loše odradili, postoji jedna ideja koja je meni, pravo vam kažem, verovatno su i drugi to iznosili, ali mi je Neno Ninić to jednostavno u tri reči rekao da bi bilo vrlo dobro da se o našim klubovima, u smislu popularizacije sporta, koji nije baš popularizovan, onako kako ja mislim i kako bi ja želeo, bez obzira što ja nisam neki sportista. Ja sam inače bio muzičar, onda kad su se svi moji drugi određivali da budu sportisti, ja sam se izabrao, i to pogrešno, naravno, muziku, i to je tamo onda droga, alkohol i sve to. Ja nisam koristio drogu, ali alkohol i cigarete jesam, što je vrlo pogubno i vrlo loše. A, nažalost, trend je takav da je u celom svetu, a pogotovo, nažalost, u našem zdravom i lepom mestu, počelo da uzima mah. U tom smislu, meni se ta ideja njegova jako dopala i iz mesta sam je prepoznao kao nešto što bi moglo, poput Korena, da bude serijal, jer imamo zaista dosta klubova. Zna Neno, onda kad je bio sam u tom sportskom savezu, kad sam ja bio u opštini, pa sam eto imao sticajem okolnosti priliku da utičem na Ministarstvo finansija Republike Srbije, pa su oni nama dozvolili da primimo još nekoliko radnika koji će da sportski savez unaprede koliko toliko. Da li je u tome se uspjelo? Ja mislim da jeste. I imamo i sada, kao i tada, prilično klubova koji imaju za sebe dobre rezultate i meni je to posebno drago, kad se zabere i sve ono što su naši klinci iz srednjih škola, ono, dobijali tamo neke vrlo dobra mesta, šta ja znam, sećam se, drugo mesto od svih škola u Srbiji su dobili, recimo, u košarci, pa u odbojci, pa šta ti ja znam, sve rezultate ja ne mogu da popamtim, ali oni koji su sportski radnici baš u tim oblastima, oni to odlično znaju. E sad je stvarno meni želja da to napravimo serijal koji neće nikad da prestane, odnosno uvek će imati šta da se o sportskim klubovima koji neki u težoj materijalnoj situaciji, neki u boljoj materijalnoj situaciji, ali u svakom slučaju nekakve rezultate ispoljavaju. To je, znači, najiskrenija ideja. Meni je drago što je ovde i predsednik, odnosno predstavnik privremenog organa STEO, koji će to, naravno, i u privremenom organu da zastupa te stavove, nadam se kad čuje ono sve što bude ovde čuo od vas. A ideja je da ovaj sastanak bude samo ono gde ćemo mi da se informišemo o svemu onome šta je od nas kao klubova sada kao stanje i šta bi kao perspektiva trebalo da bude i šta bi vi koji vodite to sve želeli da se uradi u nekom daljem periodu, pa da to bude stvarno uspešno. A imamo potencijala, to sam siguran, imam ja i neke naučna saznanja o tome, razgovarajući sa nekim mnogim važnim ljudima koji su specijalisti i naučnici u tom pogledu. Otkud to nama da ovde predispozicije fizičke naši mladi ljudi imaju više nego u ostalim krajevima, tako da sam sa Slobodanom Samarčićem sam o tome razgovarao, u stvari nije Slobodan, nego Svetomir Samarčić, koji je bio tad ministar u saveznoj vladi i savjetnik za baš te oblasti, kako to i određena podneblja iznedre mnogo više talenta i sa mnogo većim predispozicijama fizičkim nego u drugim sredinama. No, to je tema za neku drugu priču, a moja ideja je, bez da preterano forsiramo politiku, osim da naravno moramo da imamo podršku iz privremenog organa koji nam je okosnica i od koje očekujemo sve, što se tiče podrške finansijske pre svega. Mi smo tada ovakav sličan sastanak, kad sam ja bio u opštini, organizovali nam po principu da smo svi sportski klubovi došli, rekli šta je to, šta imaju kao probleme, vezano za finansije pre svega, a i za druge neke stvari, vezano za uslove rada i tako dalje. Sad se ti uslovi rada malo i poboljšali, verovatno ima tamo i ono što je sportska hala,
Ima tamo, ja vidim da se, recimo, sportski centar tamo preko Ibra bar uređuje sve bolje i bolje, ovaj, prilično me je, pravo da vam kažem, pozitivno iznenadio ovaj, kako se zove, Boban, jer je tamo taj teren doveo u red zalivanjem, stalnim krečenjem, odnosno farbanjem onih ograda, okolo je nešto uradio. Ja ću lično probati kroz ovu, kako se zove, Komisiju za politiku i financije i uopšte kroz Skupštinu, da to još malo pojačam, tražit ću neka određena sredstva i borit ću se samo za to. Jer meni je nekako kao čoveku od početka i kad sam bio u opštini, bilo prioritet broj jedan sport, kultura i omladina. To je nekako meni bilo, mi tad nismo imali mnogo para, pa smo mnogo toga, tad se trošilo mnogo struje, ono, znate, počelo da se ne plaća, posle rata odmah, pa su crkavali trafoji, pa su crkavali kablovi, pa svašta nešto. Više sam morao da dajem za to, ali sam stvarno, eto, posle takvih sastanaka, kad smo definisali šta ko kome potrebno, više posle klubovi nisu imali problema, jednostavno su se znalo. Taj klub ima toliko, i pazi, među sobom smo mi dogovarali, neki klubovi su, recimo, tražili više nego što im treba, ali su bili zato oni drugi koji su rekli, je, čekaj, polako, nećemo baš tako da pretjerujemo, daj da budemo razumni. I onda smo bili razumni, i mislim da je to funkcionisalo nekoliko godina, na sreću, i ona struktura vlasti koja je došla posle mene je to prilično nastavila. Ne mogu da grešim dušu, oni su također to dosta dobro radili. Šta je sad ideja? Ideja je da Vesna vodi sve te emisije koje će biti na nedeljnom principu, o svakom klubu, bez obzira, niko ne sme da dopusti sebi luksuz da se postidi ako njegovi rezultati u začetku nisu baš nešto spektakularni. Ali u svakom slučaju popularizacija je važnija od svega toga. Rezultati će doći možda ne odmah, ali će doći u nekom narednom periodu. Zato je veoma važno da svako od vas bude toliko fair i prema onima koji su polaznici njegove škole, bilo u kom sportu da se radi, da pruži priliku da i neki mladi ljudi kojima to nije dostupno, kojima su dostupni samo kafići i kojima su dostupni ludovanje po nekim raznim manifestacijama koje nemaju baš veze sa zdravim životom, da nekako to pokrenemo. To je moja ideja. Ja nisam taj koji to živi baš zdravo kako bi to trebalo, kako bi to nauka nalagala. Mišom je prilično u tom smislu pomagao savjetima i ja se tih savjeta još uvijek pridržavam, jer se ujutru bavim sat vremena tim fizičkim nekim aktivnostima. Mogu vam reći da se strašno dobro osjeća posle toga, a verujem da će se mladi ljudi, kad budu shvatili šta je to, da će se osjećati otprilike kao ja, bar toliko ili možda mnogo više. A iza toga sigurno će doći rezultati. Ja bih vas molio, posle ovoga što sam ja ispričao, da se uopšte ne libimo, nego da ovde počnemo od predstavnika privremenog organa, pa preko svih onih klubova kažemo po nešto o tom klubu, kako bi Vesna mogla da stekne sliku, da bi na osnovu toga mogla da pravi plan kada koga da snima. Nije sve jedno, recimo, ne možemo po zimskom sportu da snimamo to usred leta. Ili ne možemo, na primjer, kad nije sezona takmičenja, recimo, u odbojci ili u košarci, da snimamo to kad to nije to. Ili fudbala i tako dalje. Tako da bi na osnovu toga saznanja koje ona bude imala ovde, mogli da napravimo jednu dobru strategiju, da svako nedeljno mi na televiziji imamo. Ne mislim da treba to da budu kao koreni 45 minuta, 50 minuta, ali bar 15, 20 minuta je dovoljno i da oni koji vode te klubove po nešto ispričaju i da deca koje u svemu tome učestvuju ili treniraju, da oni imaju prilike da po nešto kažu, da bi njihovi drugovi i šta ja znam, školski drugovi ili bilo ko, mogli da vide po nešto i da se zainteresuju i da krenu u tom pravcu. To je, mislim, ta osnovna ideja. Danas bi stvarno bilo dobro da, eto, toliko koliko možete da izdvojite vremena,
ali da pomalo svako od vas popriča o svom klubu, da popriča o tome ništa bez da nešto uobličava i šta ja znam, nego trenutno stanje onako kako je, gde funkcioniše, kako funkcioniše, u kojim uslovima radi, da li bi bilo bolje da to se radi recimo u nekom drugom objektu, pa šta ja znam, u Sočanici, možda na sportskom centru rade neki, a možda bi to bilo u sportskoj sali. Eto, razne neke stvari na osnovu kojih bi svesna mogla da stvori sliku, jer će ona raditi sve te emisije. Nećemo se mi zaustaviti samo na ovo ovde što je Leposević. Ovo je ključno, jer ni jedno mesto na severu Kosova i šire nema toliko sportskih klubova. Ja znam još od tog vremena kao kad sam ja bio, nije imalo ni blizu toga. Tako smo mi, recimo, Neno mi je tad rekao, ovi gore u Mitrovici imaju 3-4 sportska kluba, a imaju 10 zaposlenih u sportskom savezu. A mi smo ovde imali, recimo, 15 ili koliko je bilo tada, ne znam, ne mogu da se setim, ali mi smo imali tada 3, tako veš. Posle smo mi primili 5, da smo mi primili najsvesnije ljude, to je sad pitanje, ali primili smo tako da smo ipak imali više izvršioca koji bi mogli možda mnogo bolje da pomogu. Ja sam sad malo odužio jer me sam ta tema vrlo interesuje. Voleo bih da to uradimo na najbolji mogući način. Mislim da ta promocija sportskih uopšte aktivnosti može da ima nekakav rezultat. I voleo bi da stvarno svi pomognete, svi ste odgovorni ljudi, svi ste ozbiljni ljudi, neki sa mnogo iskustva u svemu tome, sa mnogo rezultata iz sebe, neki koji tek počinju u svemu tome, ali ne znači da neće da dostignute neke rezultate kako treba. Eto, to je samo, ja sam to samo htao uvod, imam tu komisiju za politiku i financije, gde ću da se borim za to da sport dobije mnogo važnije mesto nego što ga do sad imao. Kako ćemo to da izvedemo, da li ćemo to da izvedemo, ja ću da se borim. Ako ne budem baš nešto mnogo uspeo, nemojte zameriti, znači trudio sam se sigurno. Ja ću sad da vas pozdravim, ali bih vas molio stvarno, evo Vesna će da nastavi dalje, čisto da se upoznamo, da bi ona mogla da, ti nemaš nikakav papir, a to nije dobro. A imaš kameru, da, a ja. Da ti stičeš kamere, naravno sve da posle evidentiraš i da to. Znači, ne postoji ni jedan sport, ni jedna aktivnost u sportu koja je manje vredna od one druge. Znači, ne postoji apsolutno ni jedna. Sve su jednako iste jer sve vode razvoju naše omladine i fizičkom nekakvom nadogradnji, šta ja znam, tela nekog kakvog nam Bog dao. Ja vam se stvarno zahvaljujem na ovom prvom odlazimu. Hoćemo od mene, ja bih samo dao. Samo 5 minuta bi te zamolio, Nedo, da budeš tu. Hteo bih da ti se zahvalim što si prepoznao i što si pokrenuo ovu inicijativu. Prepoznao si nešto što je, ja mislim, najvažnije što se tiče i zdravlja dece i napretka dece, zdravog života naše sredine i što si pokrenuo ovu emisiju. Ti si rekao da ćeš sada gore da se boriš da iz kosovskog budžeta, da kažemo, da obezbediš, ja znam da je za iduću godinu obezbedio nekih 100.000 evra za sport. Ne daj da to ode za neke po selima, za neke one, neko da ode u prave ruke. Ti ispred tamo kosovske institucije, ja evo stojim ovde ispred srpske institucije za sport i kulturu, ja se trudim, ti kao zaljubljeni u sport, ja kao nekadašnji sportista, znaš i sam, trudimo se da baš, ono što kažu, da pomognemo toj deci, da i tim klubovima izađemo u susret. Imamo 22 kluba u opštini Leposavić. Ja mislim da na Kosovu ne postoji opština sa više klubova. Znači, zastupljeni su tu sve vrste sporta, svi klubovi, i mi se trudimo, evo na primjer, za ovu godinu nekih 4 miliona dinara za sport iz naše opštine. To je znači nekih 32-33.000 evra. To je mnogo mala suma da bi se to sve dovelo do nekog višeg ranga. Ali
zajedničkim snagama i tvojim i našim ovde i sa dogovorom možemo, ja se nadam, postići ne mnogo, ali zadovoljavajući neki nivo, da se sport podigne na malo većem nivou. Kažem još jednom, zahvaljujem ti se na ovoj inicijativi, ovo je mnogo dobra i serijal će biti, pokazat će svima građanima da se u Leposaviću dešava i nešto drugo, sem politike i, znate, večeri. Eto, ja bih toliko. Mislim, naravno da je politika, odnosno, da su pare veoma važne. Ali, nisu pare sve. Nisu presudne. Mi možemo da uradimo ovo, ovako, da privučemo mnogo dece, da se priključe tamo gde klubovi postoje, i to je suštinski cilj. Naravno, mi ćemo na drugoj strani ti u prirodnom organu, ja ovo i ovako, to sa svojim organom. Svi sa svih strana. Mi ćemo se borimo, naravno, za pare. Ali je suština da mi kroz ove emisije privučemo što veći broj dece, da se što više bave tim aktivnostima, a što manje onim drugim. Da ih odvojimo od nezdravog načina života. To nam je cilj i nadam se da ćemo uspjeti u tome. I ja se nadam. Da krenemo, profesore Mladenoviću, možemo od vas? Vi kao ako najiskusniji u našoj opštini, kao psiholog, kao pedagog i dobar sportista, evo, predstavite nam vaš klub i u kakvoj situaciji. Trenutno je, realno je. Hvala na letim rečima. Mi smo jedan mnogo dobar primer, dva kluba koji su na zajedničkom zadatku. Odbojkaški klub Leposavić i odbojkaški klub Borko. Prvi se takmiči, a drugi proizvodi igrače. A drugi se ne takmiči, a prvi proizvodi igrače. I to je jedna lepa priča gde nismo u koliziji, nego smo tu da se pomognemo, a rezultati su nam zaista fantastični. Za jako kratak period koliko se odbojka igra u Leposaviću, kad bi vratili naše proizvode, igrali bismo u Superligu. Imamo reprezentativke, imamo vrhunske trenere, internacionalne igrače, Maja Lakučić igrao 5 evropskih klubova. I sve to govori da treba da nastavimo tako da radimo, a s druge strane, još jedan primjer, Sport Kop, to je klub koji ja zastupam, ne troši sredstva iz budžeta predviđena za sport, jer mi ta sredstva ne trebaju. Bolje reći, nisu mi neophodna i bolje neka ostanu nekom Niniću, nekom Vladici, nekom ko se sa decom takmiči, pa mu sredstva nedostaju. I, znači, nismo u nekoj trci da dođemo do para. Pare su uvek da dođu, ako se ispravno radi. E, s druge strane, što se tiče zdravlja, imamo prvu varijantu. Bolje da se što više dece uključi u bilo kakav sport, ne mora ni malo da se takmiči. Jer, ne znam koliko vam je poznato, svakom detetu dnevno fali 40.000 pokreta. A uz to ima veće gabarite i nezdraviju hranu i nezdrav način života, to vodi u propast. Da ne govorimo koliko deformiteta proizvede se to, a to je neka druga priča, a o tome ćemo kad budemo pravili emisiju. I samo mogu da podržim to, drago mi je što moji bivši đaci sad vode sport, pa ja mogu malo i time da se hvalim Ninićem, Vladićom i ostalima, svima. Ovde mi samo Stevo nije bio đak i nalazim se u jako dobrom drugu. I kojem nešto budem dobro, kojem ću da budem tu. Eto, ja to. Hvala vam. Hoće li neko sledeći? Ajmo karatistima, a može vam, zvoli. Predstavi klub i... Predstavljam fudbalski klub Kopaonik iz Leška. Učestvujemo u takmičenjima i novom formiranju od 2002. godine. Klub postoji od 52. ali eto, što kaže profesor, možda detaljnije ćemo u toj emisiji kad budemo predstavljali našu emisiju. Ja koliko sam shvatio, tema i jedan cilj ovog serijala je da unaprednimo sport koliko je moguće. Pa bi s tim u vezi i ukazao na neko shvatanje
da kažem, više decenija učestvujem, ajde, dve decenije učestvujem aktivno kao sportista i u upravi kroz fudbal konkretno, pa bi možda sam prepoznao to. Problem je sledeće vrste. Imamo puno klubova i to je stvarno za pohvalu, ali nasuprot tome je malo su sredstva. Malo pre Stevo predstavio, znači mi jednu paralelu samo između ovih opština susednih naših imamo možda trećinu sredstava koliko oni izdaje. Zubi Potok možda ima 10 klubova ili Zvečan, Zvečan ima 19 miliona, mi imamo 5 miliona. 4 miliona. To je jedna strašna razlika. Samo kad bi se uključili svi u tom pravcu da obezbedimo više sredstva za takmičenje, za klubove, za aktivnosti koje klubovi promovišu, onda bi bili postigli nešto. Infrastruktura ima odlično. Znači imamo terene, imamo hale, sale, jer cilj bi trebao u ovom periodu da bude samo na tome da što više podsvešimo finansijskih sredstva na klubove, da bi mogli da bolje funkcionišu. Konkretno mi imamo dole u Lešku, imamo dva fudbalska terena, imamo zgradu sa, mogu slobodno da kažem da prvoligaši i drugoligaši tako isto ne nemaju što se tiče slačionice i svega. Znači, ali nedostaje nam ta sredstva koje bi mogli da stimulišemo te momke. Znači, evo konkretno juče smo imali jednu utakmicu, prelepa jedna sportska manifestacija, igrali su Kopaonik i Iber. To je sigurno bilo 600-700 ljudi, evo i dosta ovde ljudi koji prisustvuju su gledali. To nam je cilj, da što više ljudi dođe, da pogledaju šta je to u stvari što bi trebali deci da se bave. I eto, u tom pravcu mislim da je put jedna razvoja sporta u našoj sredini. Ja sam Zvonko Lukić, predsednik Stonotrijeskog kluba Lešak iz Leška. Pozdravio bih televiziju Mir, gledalce televizije Mir, sve sportiste Ostoja Leposević, i ako može, paraolimpijce Borislavu Nadu i Palikutiju, koji su osvojili medalje u stolnom tenisu, to je jedan veliki postrek za naš klub i za sve stolnice koje postoje. Jer sam ja mislio, taj stolni tenis je već izgubio sport, ali posle ovoga vidim da to nije. Stolnici klub Leša postoje od 2008. godine. Mi smo bili prve godine u drugoj ligi Kosova, pobedili smo sve redom i ušli smo u prvu ligu Kosova. Od tada, 2009. i 2010. godine, non stop smo prvaci Kosova i Metohije u stolnom tenisu i u pojediničkoj kategoriji, a većinu. Znači, takmičili smo se po Srbiji, išli smo na juniorsko prvenstvo države, za mlađe kadete, za kvalifikacije prve lige Srbije. Nismo jedino ove godine išli na te kvalifikacije, zato što su problemi u stolnom teniskom savezu Srbije veliki. Smenili su predsednika, sad se to tuže, sad znao da ima 4 regiona, Vojvodina, Niš i Beograd, Kosovo, nisu ti delegati, nisu išli, bili su za toga predsednika i sad, to je sve sad nerešena situacija, tako da je takmičimo se i dalje na Kosovu, a nismo išli ove godine po Srbiji. Ja znam kad je Vulin pričao da će dovoditi decu iz Vojvodine da se druže sa Kosova, decu iz Kosova, a ja sam vodio decu u Sentu, Subodicu, Novi Sad, Bački Brestovac, pa to 500-600 km. I niko nije našao shodno da tu taj klub nešto pomogne. Taj klub je dobio samo od Lapušića jedan sto za stolni tenis 2009. godine. I ništa više. Pomogao mi Goran Budanić, kupio sam 3 stola, a sad je trenutno nam potreban robot, na primjer. Imamo 4 stola, a mnogo deca. I sad mi treba jedan robot koji bi to više uposlio tu decu. Šta sam još da kažem? Uspišan sam u klub, dole treniram u sali, bio sam pre ove emisije, bio na gadnom vorčinu i teo sam drugu temu da pričam o ovome. Ali toliko sam postigao ova 3 dana da sam gotovo sve probleme rešio
za ova tri dana što nisam mogao prošle i ove godine da rešim. Zato se zahvaljujem Vesti i da ova emisija ne mora da bude mesečno, a bar u tri meseca, da ima da su ispunili oni obećanja što su to rekli i mislim, nije loše da se stane bar u tri meseca jedan. Eto, toliko sad za sad, pa... Pa ćemo se dalje razgovarati. Ja, nekako, probajte da nam kažete nešto o klubu, šta je ono prioritetno što vam... A, prioritet, da, dobro. Znaš šta je problem? Problem je da smo mi bili... Znači, nas, mi smo bili po cijeloj Vojvodini, po cijeloj Srbiji. I nas samo kaže, zašto ti ne organizuješ turnir jedan? Ja rekao, nemam uslove. Treba mi 7-8 stolova, treba ringovi, treba te brojači, treba... Da, i onda nemam uslova da bi to uradio. A ne znam kome da se obratim, da bi, jer stvarno smo mi poznati po cijeloj Srbiji i Vojvodini. Znači, taj stoni tenis, to je na niskom nivou bio na Kosovu i sad je isto. Ali mi, eto, naša deca se stvarno suprotstavila toj deci iz Vojvodine. Znači, toliko su treneri se oduševili. Odakle sad, dosta mi ništa je, u čemu je stvarno, da, stvarno. I mi smo sa Kikindom koja je u prvoj ligi, juniorsko prvenstvo, pretprošle godine. Znači 2-2 je bilo, 3-2 smo izgubili, samo što Čolo i Slavmir bio je Nerca, on uvatio lopticu, i onda, a ovaj da su odio pojedan protiv njega. Znači, malo neko ne iskustvo i to, a inače, ovi iz Kragovice se čudili u čemu je stvarno. Ja mislim da su sva deca iz svih sportova začuđeni gde god da se pojave. Hvala vam na izlaganju. Bojana, hoćeš ti, ajde nekako da imamo red, pa ćemo doći do Marije. Ok, praži, ja sam... Ja ne znam, ako neko žuri, neka kaže, ako ima neke obaveze ili nešto. Izvoli se. Ok, ja sam Bojana Jelenić. Trener sam karate kluba Leška iz Leška, to je jedan od najmlađih klubova, ja mislim. Osnovan je pre 2 godine, inače sam u karateu od svoje 12. godine. Pa ima uvijek problema, naravno, mi imamo dole prostori u Lešku, imam 30 članova, deca se upisuju i najveći problem su, nam je ta oprema u karateu, znate sami da je to sve u stvari skupo i sve deca moraju da finansiraju svako takmičenje, pomaže nama sportsko-turistička organizacija koliko god može, ali nama eto tih 5 takmičenja oni mogu da godišnje da nam sponzorišu. Mislim da je to premalo, puno turnira ima, tako da eto to nam je baš problem, da kažem. Druga stvar, mi plaćamo salu 5.000 mesečno, školi. Znači, 5.000 mesečno nije problem, plaćat ćemo i više ako treba, ali ako se plaća, neka se od tog novca kupi nešto, neki fokuser, nešto što će da koristi i škola, i moj klub, i ostali klubovi koji koriste tu salu. Mislim, ako je to, nije to malo novca, ja mislim, ali dobro. Ako treba, plaćat ćemo i više, kažem, nije problem, ali neka se izdvoje ta sredstva i neka se kupi nešto baš za... Namest. Da, naravno. To je to u suštini, ja ne znam što bih mogla više da kažem, ja sam od skora tu, mislim, kao klub. Mi radimo, evo, 3 treninga nedeljno i tako. Dobro, hvala, djeco. Ja sam Jelena Radovanović, predstavljam karate klub Tomari iz Leposavića. Mislim da smo dovoljno informacija pokupili zahvaljujući Vesni koja se često pojavlja na našim treninzima. Redovno nas bodri kada su u pitanju naše pohvale i pokupljene medalje sa različitih takmičenja. Inače, mogu da se nadovežem na Bojaninu priču da je isto manjkamo sa opremom. Što se tiče te neke primarne opreme, kada su u pitanju i borbenost dece na samom treningu, kao i na takmičenju,
to su neke primarne stvari tehnološkog karaktera, kao što su, na primjer, rukavice, gume za zube, fokuseri, štitnici, što deca inače redovno koristi na treningu da bi mogli zapravo da organizujemo neku borbu, kao i na takmičenju. Onda, ovom prilikom bih se zahvalila sportsko-turističkoj organizaciji na redovnoj pomoći koju nam pružaju, u samoj hali koja nam je na usluzi što se tiče i treninga, kao i takmičenja koje održavamo. To je to u suštini. Samo se nemojte da kažete kakve probleme imate. To su od tih ljudi koji vam pružaju uslugu, ako imate problema, morate, mislim, iznesite. Pa uvijek su, izvinjam se to, pa da... Mi smo uvijek tu otvoreni i sportsko-turistička organizacija, ja uvijek za probleme, evo sad. Šta god imate problema, znači, imate adresu gdje da se obratite, izaći ćemo sutra u susret i pomoći ono koliko možemo. Da kažem, opet je u interesu da se ta deca sklone sa ulice, sklone iz kafića, neka dođu da se bave bilo kojim sportom. I to što plaćaš 5000 dinara, to je za vas velika cifra. Naravno, ali nije problem, samo da se uloži. Nema problema, možemo na kraju krajeva i to vidjeti da vi ne plaćate, nego vi direktno sami od tih sredstava da uložite za vaš klub. Znači, uvijek vrata su vam otvorene što se tiče sporta, uvijek. A ja se izvinjam, ja bih pre da pustim jednu damu koja zaista utiče na sport u opštini Lepsić. Iz prostog razloga, zato što smatram da je prvenstveno bitno pozvati roditelje i apelovati roditeljima da se bave sportom i da prati svoju decu na utakmicama. Jer oni su primjer svoje deci. Prvo ja, moje dete, ne odem da gledam. Kritikujem. ali zaista roditelje treba pokrenuti u sportu. Hvala Marini što je uspjela da okupi puno žena koje se definitivno pokrenule i bave sportom. Znam i neke žene koje treniraju odbojku u sali i drago mi je da to čujem. Ne da za muškarce, samo za žene. Znam, dobro, Marina je ženski, zvoli. Da, ja sam Marina Ristić. Klub je, konkretno naš klub Kim Fitness Team je klub koji nema takmičarski karakter, znači to je nešto što nije naš cilj, ali motivacija i zdrav način života je ono što je u stvari i nešto što je bilo krajni cilj i osnivanje tog kluba. Pre 5 godina smo krenuli sa radom, ima tu deca, ima žena, ima sve više sad, na primjer, roditelja koji hoće da se njihova deca bave sportom, jer nisu ni oko klubu, prosto su ili zakasnili s godinama ili šta već. Tako da, eto, to je nešto. Nismo imali financijskih sredstava pri pomoći od lokalne samouprave do ove godine. Oni su rekli da trebalo bi da nešto izdvojimo. Međutim, s tim i gdje ćemo, trebalo bi da bude. Ja se trudim da svake godine idem na još dodatne edukacije u tom pravcu i da trenizi budu maksimalno naklonjeni, da budu jednostavno, kako vam kažem, kvalitetni. Jer to je način rada sa ljudima, to jest sa ženama, gdje prosto moraš da pratiš sve u toku treninga, opterećenje i što... sve, prosto način života, način ishrane čak smo i uključili, jer sada vidite sami brzina, rad, prosto zahtjeva da se čovjek bavi više sportom, ako ikako moguće da odvoji vrijeme i to je to. Hvala Marina. Ili ću da li želati da kažete što? Ajde da postavim ja svoj klub koji bez malo radi već desetak godina. Fudbalski klub Kosmet se bavi isključivo radom mlađih kategorija do kategorije pionira. To je nekih 14 godina uzrasta djece. Djecu smo podelili u 5 kategorija. Pre toga da kažemo da prilike Fudbalski klub Kosmet broji tu negdje oko 100 dečaka do 14 godina i oni su podijelili u 5 kategorija s kojima rade 3 trenera. Bitno je da se kaže da fudbalski klub Kosmet se takmiči sa 2 kategorije, sa pionirima gdje igramo Ligu Zapadne Srbije
koja obuhvata taj region Kragujevac, Čačak, Kraljevo, Raška, Novi Pazar, Tutin i sa kategorijom Petlića koja igra ligu Novi Pazar, Raška, Tutin. Bitno je da se kaže da ligu pionira, koja nimalo nije jeftina, da tu ligu finansira sportsko-turistička organizacija, na čemu smo i mi izuzetno zahvalni. Jer kažem, jedna utakmica u toj ligi, bilo da ste domaćin ili gost, košta oko 15.000 dinara. Ligu Petlića finansiraju deca, to jest roditelji, znači od suđenja, putovanja, preregistracije, registracije, sve to finansiraju roditelji. To je možda jedan minus, ajde da kažem, naših čelnika koji odvajaju ta sredstva za klubove, jer malo je nezgodno kad vi pogotovo ovdje u Leposaviću završite utakmicu i onda skupljamo dece pare da bi isplatili sudije. Pored Lige Pionira i Petlića, mi se takmičimo i u zvaničnoj ligi, SOS ligi, koja se svake godine održava u Novom Pazaru i tu ove kategorije koje nisu zastupljene u zvaničnim ligama i igraju SOS ligu. To su znači tri kategorije, isto ovaj, tu zvaničnu ligu, SOS ligu plaćaju roditelji od kotizacije do ovaj, prevoza. Bitno je da se kaže da u toku godine imamo sigurno jedno 30-ak turnira, gde igramo i ovaj, dva međunarodna turnira, jedan se odigrava u Beču, a drugi u Rumuniji, mislim da se mesto zove Araur ili tako nešto. Ono što bih ja recimo voleo da se što meni nedostaje, što meni ovaj, bode oči, to je što posle tih pionira našoj deci ovde u opštini Leposavić, bilo da je to u klubu Kosmet ili u Lešku ili u Sočanici, gubi se svaki trag dok ne dođu, ne stasaju do senjora. Znači, mi podhitno moramo da radimo na tome da se oforme kategorije kadeta i omladinaca. Što se tiče fudbalskog kluba Kosmeta, mi bismo vrlo rado prihvatili tu decu, znači koja prelaze u srednju školu, da radimo sa njima, ali to je već ozbiljna liga i bilo bi neozbiljno da se od tih kadeta traže sredstva da ovaj, oni finansiraju ovaj, troškove te lige. Zato apelujem, molim bilo bi vrlo bitno da se sastanu sva četiri fudbalska kluba i da naprave jedan dogovor da se vidi ko hoće, ko ima volje, ko ima želje da oformi i tu kadetsku, pa što da ne i omladinsku ekipu. Jer odatle nam kreće problem kod seniorskih klubova. Mi hoćemo da imamo zonaša, što i mislim da opština Leposa i zaslužuje da jedna od ovih ekipa ima tog zonaša, gde stvarno ima kvalitetnih utakmica, gde ima dosta utakmica i što je rekao gospodin Lešević, juče je stvarno bilo lepo posmatrati jedan derbi, jednu utakmicu, gledati navijanja, pa bilo je tu, Bože moj, uvek i bilo nekih i čarki i svega toga, bilo bi glupo i da nema. Znači, nemamo kvalitetne senire upravo iz tog razloga što nemamo kadete i omladince. Eto, to je nešto što bi možda ja volio da se desi u fudbalu. Slobodan Nasić, trener u košarkaškom klubu Kopaonik, izuzetno mlad sportski radnik, radi već par godina, dve, tri. Ništa, ja mogu da vam dam neke osnovne informacije vezano za moj klub. Znači, mi smo košarkaški klub Kopaonik, imamo četiri selekcije, znači imamo početnike, tu neku mini basket ligu koju igramo, mlađe pionire i pionire. Znači, imamo probleme kao naravno što imaju standardno i svi klubovi, generalno u Srbiji, ne samo ovde na Kosovu. Znači, osnovne uslove imamo, znači imamo salu osnovne škole, imamo salu koja je, morat ću reći, to svi već znamo da je u baš dosta lošem stanju, imamo salu osnovne škole, imamo halu. Znači, te neke osnovne uslove za rad imamo, imamo tri trenera, ali
te neke sitne probleme, kao i svi klubovi, naravno da imamo. Znači, tu nadovezao bi se na Ninićevu priču, ali zanimljivo je iz jednog razloga. Znači, okupili smo se ovde da bi promovisali sport. Tako, znači, da bi sklonili decu sa ulice i da bi im uvukli u život neke zdrave navike. Upravo je to najveći problem, zato što mi radimo sa decom do pionira. Znači, kad je najkritičniji period u njihovom odrastanju, sazrevanju, mi ih pustimo na ulicu. I onda kao hoćemo da sklonimo tu decu sa ulice, a oni nemaju mogućnost da treniraju uopšte. Znači, uopšte nemaju mogućnost da treniraju i da se takmiče. Da se sklone od ulice. Jer nemaju gde da treniraju. Ninić nema kadete, mi nemamo kadete. Znači, ovaj bojkaški klub isto. Možda ženski da, pričam za muški. Znači, nema. I mislim da je to u stvari osnovni problem, znači nama se plaćaju dve selekcije. Imamo kotizaciju, plaćamo za dve selekcije. Za sve ostalo, ako bi se takmičili, naravno morali bi da plaćamo sami svojim sredstvima. Sredstva su naravno problem. Imamo problem sa tim nekim osnovnim sredstvima gde je problem da se ne plati članarine ili tako nešto da bi se mogu isplatiti trener ili neke tako osnovne stvari. Mislim da su to detalji, to su sitnice, rekao sam osnovne uslove za rad imamo. Možda eto treba tu mala podrška, na primjer u nekoj opremi, trening opremi, jer ta deca bi tu istu opremu posle nosila i na terenu ko škole kad igraju basket, kad imaju van neke klubske aktivnosti i samom tom opremom promovisala klub. Znači, eto tako neki sitni detalji koji bi možda napredili rad našeg kluba. Generalno, opet kažem, ja sam mlad trener u ovom poslu, možda bi neke dodatne informacije mogu da dam, nisam se baš najbolje ni spremio, ali mislim da je to suština, ako smo se već okupili da animiramo decu i da ih povučamo s ulice, mislim da je najveći problem to što nije nič iznao, da mi posle pionira gubimo decu. Deca više ne postoje. Neko možda ode da proba na stranu da igra nešto, par godina, godinu, dve, tri, i to je to. Znači, mi nemamo tu decu da ih zadržimo, da se oni takmiče ovde. Profesor Mišo zna, baš i ti kako je bilo pre nekih 15-20 godina, kada smo se mi bavili sportom. Imali smo jednu sportsku halu u tehničkoj školi i ništa više. Ali smo imali volje i entuzijazma i nismo tražili ni sredstva, ni od tadašnje Sovke, baš ne bila volja. Nadovezuje se na Ninićevu priču i na ovog dečka iz ovog. Treba malo više entuzijazma. Ne moramo mi plaćati trenera koji će voditi taj klub. Možemo neke troškove kupiti kao što smo radili fudbalski klub, opremu i nešto. Ali ne možemo plaćati ekonoma, ne možemo plaćati trenera, pomoćnog trenera, neke druge stvari. Mora malo entuzijazma. Dok to ne dođe na svoje zdrave noge. Ja sam i pre vama rekao koliko nam je budžet za sport. Kamo sreće da nam je budžet za sport 10 puta veći, onda bi mnogo stvari... Mi kažemo, nisu važne pare, kao što je Nedo rekao, na kraju krajeva se svodi sve opet na novac. Nema entuzijazma prvo kod sportskih radnika, ima do neka. Onda nema ni kod deci. Deca dođu, plaćaju do jednog vremena treninge, onda kad pređu u starije klubove, traži da mi se te pare, i roditelji traži da mi se te pare vrate. Kroz nekog plaća. Znači, postavljamo na pogrešne noge neke stvari. Ne znam, možda sam ja u krivu, ali to je moje mišljenje. Dobro, moram da vas demantujem, jer niste u pravu da sportsko-turistička organizacija, koliko ja znam, mislim da ona ne plaća ni jednog trenera. A ne plaća to sve? Ne, treneri se plaćaju isključivo od prikupljene članarine. Da, da. Znaš li sam nešto pre koliko je trajao fudbalski klub i zbog čega je nastala frka i faktički došlo do promene i svega? Dobro, ja ću da vam kažem, ja vodim mlađe kategorije i ja se recimo sigurno ne bi ljutio ni komentarisao
ako Skupština opština Leposavić donese odluku da hoćemo da iznedrimo jednog srpskog ligaša, kao što je recimo Zubin Potok uradio, i tu nema spora, recimo, i da se i plati trener i da se plati igrač. Znači, slažem se sa vama. Ali vi ste ti koji će da kažete, nećemo, tri fudbalska kluba imaju sredstva kao što sad imaju. Znači, znate koliko su sredstva za odigravanje jedne lige jednog od ova tri kluba? Ni 100.000 dinara. Ali mi nisu, verujem, nisu, ali vi treba da donesete, vi treba da presečete gore i da kažete, hoćemo jedan klub u Šumadijsku ligu ili Srpsku ligu, i taj klub odgovara direktno vama. Znači, vi njima dajete sve uslove, a od njih tražite rezultate. I to je pošteno. Znači, to je pošteno. Malo pre nisam htio da kažem šta meni mnogo smeta. Meni mnogo smeta, u pravu ste što kažete da ima 22 kluba. Meni smeta što sredstva uzimaju neki klubovi koji ne rade. Pa dobro, to je, ja mislim da je provereno i da se tim, da sad, od ove, da se tim... Zato je bitno ovaj mislim. Ne uplaćuju se, ne daju se sredstva. Ko se ne takmiči, ko ne vidi, ta sredstva koja se uplaćuju nekom klubu, on neće mora ta sredstva da pravda. Mora donese zapisni sa takmičenja, mora donese putovanja, on mora da pravda ta sredstva. Ili sposobom opremu. Bilo čim. Ako ta sredstva ne opravda, on sredstva dalje ne dobija. Tu jeste problem. Ja ću vama da donesem koliko god hoćete računa za sportsku opremu. Mislim da me niste razumeli. Ne treba da žive klubovi samo koji se ne takmiče. Koji se takmiče. Koji se takmiče. Evo recimo, gospođa Ristić je malo pre rekla da se njen klub ne takmiči. Ali bi ja u svakom trenutku finanski pomogao, jer ja s vremena na vreme odem i pogledam, vidim da je tu 15-ak žena koje nešto rade. Zašto? Ne ulazim u kvalitet njenog rada, niti se razumem u to, niti bih želeo to da komentarišem, ali vidim da su te žene aktivne. I to je cela suština našeg leposavskog sporta. E sad, kažem, vi ste ti koji ćete da prepoznate neki sport i da kažete, hoćemo, vi košarkaši imate pravo da podignete jedan klub, da hoćemo da gledamo kvalitetnu ligu. Futboleri, hoćemo da gledamo. E, tu mislim da vi nemate možda hrabrosti, što mora svi klubovi da dobiju isto sredstvo. Ma imamo hrabrosti, nemamo novca, Vinić. Imamo hrabrosti. Neka smo se takmičili, igrali ligu kosovsku. Druga kosovska liga koja je bila treća ili četvrta u Srbiji, u Jugoslaviji bivšu. Na sportskom terenu, znaš i sam, na betonu. Sada imamo najbolju halu na Kosovu, sportsku halu. Ili problem doći tu da se napravi veća liga. Sportskog saveza je da obezbedi pare za takmičenje, za licenciranje i ovo drugo. Ne možemo plaćati trenere i igrače koji će tražiti neke sredstva od toga. Sve je to uredno i upravni odbor je odobrio sve to. Ali, mislim da se ne razumemo. Imamo mi idealne uslove za takmičenje. Svima sportsko-turistička organizacija plaća to što je potrebno. Ali, evo sad apelujem i na vas. Vi ste taj čovjek koji mora u opštini da kaže ne interesuje se, da će neko da se ljuti ili neće, hoćemo fudbalski klub, aj sad Kopaonik da kažem, ide u viši rang. Ja sam za to. I tu vi podignite taj budžet. A nama je, meni je sasvim dovoljno. Pa i ti roditelji mora nešto da plati. I ti roditelji mora da plate nešto. Ili ligu, ako hoćete, ako meni nije teško da nemam slobodan vikend, ako meni nije teško... Nijević, budi, ja sam za tu priču. Nekao Leško, postoji škola fudbala, kao što postoji u Leposaviću koju vodiš ti, do one prve dve kategorije. Neka postoji u Leposaviću, neka postoji u Sočarici. Mi ćemo i pomoć, a i hvala Bogu i roditelji plaćaju zvuk. Ali ajmo uz dogovor, to je pokušavano da se radi, ali nije došlo do dogovora, da se ta deca koja nam odlaze na stranu, da svi dođu u fudbalski klub Ibar, kako se ko zove. Tu vi treba da presečete. Pa mi bi presekli. Ali ti znaš dobro koja je problematika tu. Uvek se neko da se ljuti. Vi ne možete svima da udovoljite. Da, ne možemo. Neka izvlače, pričam konkretno o fudbalu.
pričam konkretno o klubu. Neka izlači, taj klub, vi imate, imate... Mi na regionu imamo tri kluba, senjorski, na regionu, lepo se mi Smitrovica, Zub, ne znam koliko... Mi ne bi mogli da imamo, recimo, ako bi sva tri kluba igrala šumadijsku zonu. Ali ovo su stvarno minimalna sredstva što oni igraju. To je, znači, ja tvrdim da mislim, Vladice, da sam u pravu, da ni 100.000 nije da završiš ligu. I nismo imali za naša 5-6 godina. A šumadijska zona, to je ozbiljna priča, to je skupa priča i tu već moraš da odvojiš neke sredstva i za trenere i sve to. Priči nikad ne, možemo da praviti sastanke ovakve i bez kamere, bez izgleda. Tako je, uvek i treba da se pravi takve sastanke. Upravo to češće. Ajmo dalje da imate sastanke. Ja sam Branislav Lazović, član sam plenarskog kluba Kopaonik Leposević. Mi smo osnovani 1996. godine. Ove godine proslavljamo 20 godina našeg plenarskog kluba. I naša plenarska republička je 12. i 13. novembra, to je vikend posle, ne znam koji biše praznik, 8. novembra, ne mogu da se setim tačno. Mitrovdan. Nama dolazi gosti iz svih krajeva naše republike. Nažalost, kod nas deca dođu i budu negde do puberteta i kad ih uhvati pubertet, te dece više nema kao članova. Idu po kafićima, što vi kažete, gde god. Mi se ne takmičimo nigde, mi koristimo ta neka minimalna sredstva, ja nisam upućen kolika su, ali eto, privremeni organi sportsko-turističke organizacije nama pomaže kad su te naše akcije. Ove godine je jedna republička akcija, ja se nadam da će da bude do godine naše sve tri, gdje imamo Rogoznu i Šar planinu. Eto, mi tu promovišemo naše lepo Kosovo, naše lepe planine, ove naše predele ovde. Vama se zahvaljam što ste započeli ovu emisiju i taj serijal neki, jer sam i ja isto planirao da uvučem malo više decu u te stvari, i u osnovnoj i u srednjoj školi. Ali kažem, eto, nama dođu ta mala deca, budu negde do puberteta, kad postanu adolescentni, posle toga ih više nema. Hvala vam, eto, i pozivam vas da dođete na našu plenarsku akciju, koja će da bude masovna, ja se nadam, 12. i 13. novembra. Hvala, nadam se da ćemo biti tu. Dobro, ja sam Srboljub Milosavljević i predstavljam udruženje Splavare Njibom Sput bez granica. To je jedna, ajde da kažem, organizacija koja se takođe ne takmiči, ali jako mnogo radi sa mladima i trudi se da pozitivno promoviše opštinu Leposavić. To samo udruženje u startu je zamišljeno bilo da se bavi delom turizma, znači prezentacijom lepota s ovih prostora, ali sad, sa druge strane, takođe postoji potencijal za formiranje rafting kluba koji delom može da bude angažovan na ovom potezu Ibra. Eto, pohvalit ću se nekim našim akcijama koje smo radili, gde smo sve splavare Srbije okupljali i sve, i taj Rafting Savez Srbije smo imali na tom sastanku. I eto, možete sad, u februaru prošle godine i preprošle bilo u Zubinom potoku, državno takmičenje u raftingu, gde jako dovodi međunarodne ekipe, a mi ovde, gde se dešava na našem prostoru, nismo u stanju da radimo na podizanju tog nekog nivoa. Pa, eto da kažem, kao udruženje imamo jako mnogo, ajde da kažemo, problema oko finansija, trudimo se na razne načine, ajde da kažemo, da dođemo do nekih sredstava i da preživi ta manifestacija koja ima jednu, ajde da kažemo, sportsko-rekreativnu dimenziju. Naš sportski savez koji je bio, Niniš je bio na čelu, i on se seća toga, mnogo nam je pomagao u ono vreme kad je bio samo sportski savez, kad smo nastupali u Beču kao manifestacija, kad su nas prezentovali, predsednik Rođo je bio, u katalogu manifestacija smo uvršteni bili, tada smo mu prezentovali taj katalog i rekli da treba da radimo i na domenu turizma u opštini Leposavić. Sada sportsko-turističke organizacije ove godine nam je izašla u susret, pomogla nam je sa svojim mogućnostima, tehničkim, materijalnim, i kao udruženje, pošto isto radimo u školi i dosta radimo sa omladinom, opet se osvrćemo i zajednički možemo da zaključimo da mladi do neke svoje srednje škole mogu da budu angažovani kroz razne udruženja, kroz razne sportske klubove. Cilj svima nama, ja ovde vidim da je isti, da se bavimo mladima i da ih na neki način usmerimo na pravi put sporta,
turizma, edukacije. Da na neki način smanjimo te negativne efekte koje zapljuskuju mlade, naravno. Stevo, što kaže, entuzijazam, maksimalno smo se trudili kao organizaciji, kao udruženje, da uložimo svoj entuzijazam i da radimo, znači, nematerijalno, što se kaže. Imamo dva čamca neka koja su dosta, ajde da kažemo, u lošem stanju, ali eto, kad su poplave, davali smo tu tehničku opremu da tamo gde je trebalo da stigne. Mislim da ne bi loše bilo da i čovjek razmišlja i u tom pravcu, da možda se opremimo sa nekom tom tehničkom opremom. Naravno, Stevo kaže da su finansijska sredstva problem. Moramo da se fokusiramo, ko ovo nini što kaže, da iznedrimo kvalitet. To je kao ono kad vam šljiva prerodi. Ova godina je bila rodna, pa prerodi šljiva, pa sitne šljive. Imamo mi sitni klubova dosta, hvala Bogu, svi smo im, ali možemo zajedničkim snagama, mislim, da izdvojimo kvalitet i da radimo na tome, na podizanju kapaciteta. Kažem, stojimo na sajtu Turističke organizacije Srbije, u kalendaru smo, u timu Srbije za turističke manifestacije Srbije smo, prezentujemo Kosovo i Metohiju, radili smo sad neki katalog opet za turističku organizaciju Srbije. Opet, mislim da ako neko pita nas iz Leposavića i kada se čuje glas iz Leposavića, da opet nešto, ako imamo neke kontakte, neke prijatelje, možda Ninić može da završi ako, preko mene, indirektno, ili ja preko njega, ili preko Miše i tako dalje. Ta neka individualna saradnja na našem lokalu mora da postoje i hvala Bogu, svi se ovde lepo znamo, uvek sam za saradnju i sa svima pokušavam da ono, dam doprinos kome je zašto zvao da pomogu, ako mogu tu su. Tako da više nema razloga da mnogo pričamo, znamo se, ovakvih sastanaka treba više da bude, a mladi, oni uvek imaju svoje neke nove fazone, a mi moramo da ih vraćamo na onu tradicionalnu priču, sport, zdrav život, da bi bili normalni. Tako. Upravo si mi dao ovako dobru ideju. Ja ne znam sportski savez i to da li, kako funkcioniše i da li održava bilo kakve sastanke. Drago mi je da sam uspela da vas okupim više od pola i smatram da bi trebalo imati bar svakog meseca ovakve sastanke ili kada je sezona ili... Dobro je Srbo rekao da možda neko negde ima nekog prijatelja pa može nešto da se uradi po tom pitanju, ali i samim tim da klubovi iznesu prioritete, pa nema svađe ni ljutnje, nego šta je prioritet, tome pomoći u trenutnoj situaciji, kakvoj ste, takvoj ste, i to je to. Izvoli. Dobrica Bojović ispred karate kluba Leposavice i Sočnice. Moj klub broji oko 25 članova. Radimo od 2009. godine. U ovom sam klubu trener već 7 godina. U ovom sportu sam 17 godina. Stvarno ima dosta talentovane dece koje rade nešto, okupljaju. Kolega Ninić je dolazio na ovom treningu i video da naporno radimo. U ovom prilikom se zahvalim sportsko-turističkoj organizaciji koja nam stalno izlazi u susret. Za ovih 7 godina, koliko sam trener, nismo se nijedno pojavili na državnom prvenstvu. Ove godine smo imali prilike, sportsko-turistička organizacija nam je uplatila neke novčane sredstva, izašli smo na to državno prvenstvo i odmah smo ostvarili rezultate. Irena Radosavić, mlađa pionirka, je osvojila treće mesto i odmah je zauzela mesto, pozvali su je u reprezentaciji. Ali letos nismo imali novčana sredstva, nismo mogli da isplatimo na pripremama, tako da nije otišla. Znam ti sami da je karate ušao u olimpijski sport od ove godine, to je 2020. godine u Tokiju će da nastupi. Zašto ne bi neki naš predstavnik iz ovako male sredine, iz opštine Leposavić, nastupao za svoju reprezentaciju, nastupao u olimpijskom, na olimpijadi.
san svakog sportiste jeste da i san svakog sportiste jeste da nastupi na olimpijskom takmičenju i da donese naravno medalju kući. Moj jedini problem jeste u Sočanici da ta sala, plaćam tu salu i sve to, kao što je rekla i koleginica Bojana, u Lešku ima taj problem. Ja malo veći problem imam u Sočanici, zato što ta sala je sama po sebi stara i odvalio se zid na jednoj strani, parket je ni ishoblovan, ni izlakiran. Bez obzira koliko čistili i održavali tu salu, ona puna je prašine i stvarno deca će se razbole. Znate i sami da treniram u Bosi, dolazila se Vesna kod nas i snimala se emisiju Moj dar i videli se da naporno radimo i sve to, da radimo u Bosi. Znači, jedini problem jeste ta sala i jedini problem što nemamo opremu i nemamo tatami. Znači, sunđerasta podloga, znate i sami. To je jedino naš problem u Sočanici. Hvala. Nadam se da ćemo kroz snimanje emisije da rešimo bar neke probleme sa kojima se susrećete. Ne znam da ste evo, da li ima način, na primjer, da oni traže donacije od nekih firmi privatnih ili tako, to je njima na raspolaganju. Što da ne? Dobro, tražit ćemo iz dijaspore. Pa to je sposobnog svakog predsjednika kluba, da se snađe. On za takmičenje dobija redovna sredstva, ali za neka dodatna sredstva ili troškove, to je njegova sposobnost da sponzora nađe da... Ma i ovi treneri su mi se uspavali nešto. A treneri spavali. Ja malo više svojstva ovde, ne samo kao trener. Moje ime je Jovan Listić. Ja sam ovde pre svega došao kao predstavnik sportske turističke organizacije koja je mnogo puta pomenuta na ovom sastanku. Što u pozitivno, što u negativno, u kontekstu neki put. Slažem se, naravno, kritike se svake trpe. Pre nego što krenem u neko detaljnije izlaganje i razlaganje, nešto malo o istorijatu i pretečama sportske turističke organizacije. Prva potreba za organizaciju svih sportskih klubova pod okriljem jedne organizacije javlja se 1980. godine, kad se formirao Savez organizacije za fizičku kulturu, skraćenica SOFKA, koja je delovala na teritoriji opštine sve do 2002. godine, kada se formirao Sportski savez, ako se reći, tada na čelu sa sekretarom Nebojšom Milićem. Zvanično podaci smo dobili posle preregistracije, znači 2002. Od 2002. do 2011. godine izdešavalo se pozitivnih stvari po pitanju sportske infrastrukture na teritoriji opštine Leposavić. Dobili smo sportsku halu, mini pitch teren, dobili smo halu u školsku halu u Lešku, u Sočanici. Trudili se da na sve moguće načine one postojeće sportske terene rekonstruišemo koliko god je to bilo moguće, koliko god je to lokalna samouprava naravno imala mogućnosti. I već od 2011. godine stvorila se potreba za jednom organizacijom koja sve te objekte sportske može da objedini na jedan način i da još bolje pospeši rad svih sportskih klubova na teritoriji opštine Leposavić i naravno da bude formirana od strane lokalne samouprave. Tako je 2011. godine, 12. maja zvanično formirana sportsko-turistička organizacija. Sportsko-turistička organizacija u takvom svom obliku počinje da radi od 1. januara 2012. godine i ona je servis svim ovim klubovima i svim ovim predstavnicima klubova koji su ovdje i onima naravno koji nisu tu sa nama. Čuo sam par stvari od svih ovdje prisutnih, slažem se da je stvarno jeste gorući problem, jesu finansije, generalno svima. Ja bih volao da lokalna samouprava može sportsko-turističkoj organizaciji da prebazi 30 miliona dinara i da bukvalno na svaki mig, bilo kog predstavnika kluba, mi ispunimo svaku želju svim tim klubovima, svoj toj deci. Ne klubovima, nego svoj toj deci. Jer jeste prioritet svih nas da radimo u pravcu dobrog rasta i razvoja dece, zdravlja te dece. Da ih izvučemo od savremenog doba, da ih gura ih u propast, generalno. Deci je danas dostupnost informacija dovodi do toga da deca jednostavno sve i svašta mogu da vide
raznorazne stvari, mnogo nam deca vremena provode ispred TV-a, ispred računara. Za mene kao sportskog radnika, kao oca dvoje dece, to poražavajuće. Nadvezujem se na priču profesora Miše Mladenovića, deca su nam gojazne. Gojazne, strašno. I za mene to, kažem još jednom, stvarno poražavajuće. Zato svi mi ovde kao sportski radnici trebamo, naravno, za vašu pomoć, što kažete, mediji su neverovatna moć, da što više te dece animiramo. Pod samo okrilje sportske turističke organizacije postoji 22 registrovana kluba, tu informaciju ste čuli od predstavnika privremenog generala Stevo Petronijevića, 20 aktivno rade, sad, aktivno rade. Nadovezao bi se na Ninićevu priču, to je ono što on uporno pokušava da priča. Mi imamo 20 klubova koji su aktivni. E sad, aktivni na papiru, što kaže Stevo, oni nama donesu zapisnik sa takmičenjem. Da. Donesu meni zapisnik sa utakmice i sad traže određena finansijska sredstva. Šta se dešava? Imali smo jedno vreme, bilo praksa da svi ljudi koji su radno angažovani u sportskoj turističkoj organizaciji budu angažovani u okviru određene komisije za sport ispred sportskoj turističkoj organizacije. Ti ljudi su pratili rad pojedinih klubova, ne pojedinih, izvinjavam se, svih klubova na teritoriji opštine. Ja sam bio jedan od tih članova, bio sam zadužen za šahovski klub Kosmet, bio sam zadužen za atletski klub Leposavić i teniski klub Leposavić. Šta mi se dešava? Moj zadatak je bio da pratim rad, da idem na treninge, da obavestim sve predsednike klubova, da mi dostave raspored svojih treninga, angažovanja, kad imaju takmičenja, sve to. Da su takmičenja sa turnirskog ili ligaškog tipa. Znate do čega sam došao. Došao sam do zaključka od tih svih. Ja sam zadužen za tri kluba. Atletski klub je redovno dostavljao sve. Termine takmičenja išao sam, pratio sam, slikao sam, dostavljao sve. Dostavljali su mi biltene sa takmičenja. Šahovski klub, teniski klub nisu imali nikakva takmičenja. Kaže, nemamo uslova. Nemamo uslova. Posle određenog perioda, vremenskog perioda, dolazimo do toga da taj neki klub trebaju finansijska sredstva. Znači, samo organizacija unutar svih tih klubova nije toliko na toliko zavidnom nivou kao u pojedinima. Odim kod Ninića na trening, vidim 50 klinaca. Odim kod Miša Sinića na trening, 20 devojčica. Odim na trening stone teniskog kluba u Leposaviću, hodim gledam 15 dečaka. Znači, imaj. I slažem se sa Ninićevom konstatacijom. Ne treba nagraditi klubove koje rade. Ne sve klubove. Ne sve klubove. Da se pitam, iskreno, znači, 10 klubova, da, 10 klubova, sa spiska 22, 10 klubova koje aktivno rade. To je aktivan rad. Naše, ono, pomenuli smo rezultate. Mi smo suviše mala sredina za postizanje nekih, ne znam, vrhunskih rezultata. Suviše mala sredina. Pogotovo imamo tu bolest te male sredine, deca čim napune 14 godina, ili odu u srednju školu dalje odavde iz Leposavića, a već u studijima da ne prišamo. Znači, do 18. godine to je plafon što mi možemo da zadržimo decu ovde. Evo, generacija 9-7, baš sad koja ide na fakultet, njih 80 iz generacije otišu. Šta mi imamo sad od te deca ovde? Šta smo zadržali? To jeste problem. E sad, šta je još za mene, ono što sam čuo na sastanku ovde malo pre, stvarno poražavajući. Nadovezao bi se na Srbovu priču komunikacije između klubova. Čujem da Zvonko ne može da održi turnir. Za mene kao predsednika sportske turističke organizacije to je poražavajuće, iskreno. Zašto? Nemamo komunikaciju prvo između klubova, drugo nemate komunikaciju sa sportskom turističkom organizacijom. Ja sam šef službe odseka za halu. Jeste jednom pozvali mene telefonom da pitate jer imate slobodan termin u hali i ja bih da održim turnir u stolnom tenisu. Turnir u stolnom tenisu tog tipa je od opšteg prioriteta za opštinu Leposavić. Da dovedete decu iz Subotice, ne znam, Novog Sada, Banatskog, Brestovca, Kraljeva, Kragovica, da. Ja to smatram kao sportski radnik u ovoj sredini da je to od opšteg interesa. Jer će na tom turniru da dođu, doće roditelji Srbije, doće roditelji ove naše dece odavde koje nastupaju, a ja vam stojim na raspolaganju kad god hoćete da izdanete sportski halu. A dakle, ova svetova i taj stolovi i to. Stolovi i to. Pa ja ću da pozovem stolnoteninski klub Leposavić da mi tog dana izađu u susret i da te stolovi. Vi imate tri stola, ali imate i tri stola. Pa mi ćemo kao organizacija da mi izađemo u susret, da nađemo prevoz da da tri stola. Stolnoteninski klub Leposavić ima 4, da smo došli do cifra tih 7 koje nam... Imamo ringove u halu.
pali i ja vam garantujem da taj turnir može da bude. Pa dobro, ne. Zato smo mi tu. Zato smo mi servis klubova. Dobro, to je... Mi ovde kao organizacija postojamo zbog vas. Kao što je Čikacone, turnir u futbolu od opšteg interesa za ovu sredinu. Jeste. Verite mi, jeste. Dovodi 10 klubova iz Srbije. I naravno, i što više takvih turnira, ja bih volio kao radnik sportske turističke organizacije, da su svim sportovima organizovani. Verite mi. Znači, tu smo da budemo vaš servis. Tu smo da budemo vaš servis. Naravno, i volio bi, ono što je rekla Vesna, da što više ovakvih sastanaka. Ne mogu ja da ih sazovem jer ja nisam nadležan za to. Ma, verujte mi, uopšte me ne interesuje i ne tangiram, a uopšte kao da nije kamera uključena. Znači, ovom govorim iskreno od srca kao sportski radnik i kao čovjek koji bi volio da je što više deca animirano u sport. Isto, čuo sam problem košarkaškog kluba Koponik. Fudbal je specifična, ajde, specifičan sport, imamo 5 klubova ovde i sa čim bi se organizacijom stvarno lokalno upravo trebalo, znači, baš ozbiljno da pozabavi. Ali košarkaški klub Koponik je jedan košarkaški klub na muški na teritoriji opštine Leposavić, je li tako? Ja razumem da nije mogao da organizuje kadetsku selekciju i nije mogao da organizuje seniorsku selekciju zbog nedostatka uslova. Od 2012. godine, kad je počela sportsko-turistička organizacija da radi, imate halu sportova, imate sve moguće uslove za formiranje kadetske selekcije. Zašto bih trenirao odbojku u odbojkaškom klubu Kosovska Mitrovica i vidim 4 klinca iz Leposavića koji idu na treninge i treniraju za košarkaški klub Trebuš. Što smo to dozvolili? Znači da, kažem još jedan vez, bedna je suma od 4 miliona dinara. Bedna. I to je pitanje da li će ovim trendom prebacivanja finansijskih sredstava do sad, koliko smo imali za 9 meseci, izaći na 4 miliona, jer smo dobili od načelnice finansija podatak da ne idemo na ostvarenje budžeta od 100%, nego na 80% budžeta. Znači, ta cifra čak na kraju neće biti ni 4 miliona, nego 3 miliona i 600 hiljada. Mislim, smešno. Stvarno smešno, jel? Obzirom na to da znam, krećem se u tim krugama i znam koliko se odvaja za sport u drugim opštinama. Krenuli smo, s obzirom na to da smo prošle godine 1,2 miliona 600 imali utrošeno za sport, trudimo se da svake godine, sad nadam se i u narednim godinama da ćemo uspjeti da povećamo taj budžet za sve klubove. Ideja, ne samo ovaj direktor sportsko-turističke organizacije, nego i zamjenika sportsko-turističke organizacije, moja je ta, da nastavimo trend koji je bio aktualan u vreme trajanja Sportskog saveza. Koji je bio kak? Sva finansijska sredstva koje smo dobijali od Skupštine opštine Leposavić, mi smo akumulirali na račun Sportskog saveza. Kad bi došao kraj godine, na kraju godine, ta sredstva nismo vraćali u budžet. Osta znate da namjenski sva ta sredstva koja se nam troši mora da se vrati u budžet. Nego smo sazivali sastanak svih klubova, zvali, ili ako nismo sazvali ljude, zvali smo ponosno kome šta kako treba, ta sredstva smo trošili za kupovinu sportske opreme. Planiramo da taj trend nastavimo i sad. Znači, sva sredstva koja budemo imali na kraju tekuće godine, a da nisu utrošena, za takmičenja klubova i sve, sva ta sredstva ćemo da se trudimo, da naravno, prema određenoj kategorizaciji potrebama i onom što sam nagovestio onom radu u klubovima, da probamo da kupimo nekom, svakom klubu po nešto. Znači, svakom klubu po nešto. Sad, oduže sam mnogo, jel? Slažem se da jesam, ne znam još da li ima neko pitanje, još u vezi toga. Ajde, ja sam pitao već kad bih dotakao, samo malo da... Nisam dotakao, ja sam samo rekao. Ima ovaj to ovdje... On sam ponudio. Znate šta, ovdje su stoljeci klub Leposavić, bili su oštećeni neki stolovi. Oštećeni i oni su kupili nove stolove, a ti su valjda prepravili. Možete li vi nama da date te oštećene stolove, pa da budemo jednaki oko prilike, pa da... Znate kako, odmah... Samo još da kažem još nešto. Niko nije ni pomenuo lekarske preglede za decu. Znači, to bi trebalo da vidimo da svako dete bude lekarski pregledan. Znači, ne dešavaju, posle slučajevi, ovo te ono, posle se hapsi si redu. Znači, trebalo bi svako dete,
Ja ne sad da je valjda sad izašao do 40 godina. Do 40 godina se ne plaća lekarski pregled, a za sve ostale sportske turističke organizacije. Znači trebalo bi svako dete da ide na lekarski pregled. Evo odmah da vam odgovorim na pitanje. Konkretno za stolovi nisu naše vlasništvo. Znači stolovi nisu naše vlasništvo, ali možemo naravno. A čije su? Oni su vlasništvo Slovensko-teniskog kluba Leposavić. Ja njega kao čovjeka iz struke i koji se bavi istom granom sporta kao ja moram da poštujem. Moram da poštujem i idem i ja ću u svakom trenutku da komuniciram s njim zarad dobra te dece. Ja ne znam stvarno kakvi su vaše međusobni odnosi sa ovaj članovima i predstavnicima Stolnoteniskog kluba Leposavić. Ali ukoliko imate nekih razmirica, hajde sazvat ćemo sastanak, ja sam tu prvi, verite mi. Trebamo razmišljati, mi čak i dolazimo tu, nama juni, ja treba možda da ima krivine između nas treba bude pravo put i trebamo svi jedinstveni po istom konkretnom pitanju. Dolazimo mi na treningi tu lepšu, jer kod nas dole halu juni, avgust i september, nemamo treningi, ne daju da sta hala, da pradila, a ne radi 4 mjeseca. Zato imate Steva, gospodina Steva, koji će da vam reši te probleme. Ako portiri neće da rade, znači 4 mjeseca... Dobro, sve su do tekuća pitanja. Stolnoteniski klub Galić Sočanica, trenutno nismo aktivni. Najveći problem je prostor. Ja mislim da ste upoznati, imamo halu, a nemamo halu. Trenutno je podignut taj parket, rađena izolacija, stara sala, evo Dobrica znamo, radi tu sa decom, ja trenutno ne radim zato što je to mnogo, parket je izlizan, ispod je kotlarnica, to se osjeća, to kao kad uđeš u kotlarnicu. Znači uslovi, ja ne znam njegova deca tako kako treniraju tu. Mnogo je loše i trenutno nismo aktivni, ne radimo. Čekamo, trebalo bi da se popravi ovaj parket, da se to odradi u novoj hali dole. Ta hala već 10 godina otvorena, zatvorena. Nemamo, stvarno nemamo uslove. Mogu ja prijeti da... Trenutno znači ne radimo. I da vam odgovor, ja sam par puta bio kod direktora osnovne škole pred nekih mjesec dana, gospodin Radovanović, on me uvodi unutra. Znači tamo je urađen i onaj najveći sloj, izolacija i sve. 90% tog parketa je spašeno koje može da se vrati i da se postavi. Znači evo, možda nekih roka od mjesec dana i nešto, 2 mjeseca. Mi smo dužni da taj parket vratimo prvo zbog one dece koja pokazuju osnovnu školu, pa onda zbog klubova, jer nije ono što kažu lepo da deca koja imaju takvu halu rade fizičko i bavaju se sa fizičkim vani na snijegu i na hladnom vremenu. To je naša obaveza i računam da ćemo to brzo rešiti. I pred kamerama, to je obaveza i direktora škole. Pa dobro. Mislim, i direktora škole. I njegova je obaveza, hvala Bogu. U saradnji sa nama je... Ne samo konkretno za školu u Sočanici, nego uopšte. To su i njihove sposobnosti direktora, hvala Bogu. Hvala i vama što ste se odazvali. Nadam se da će biti sledeći put i ostali koji su se javili.